Izraelska vlast danas je izdala upozorenje zbog sumnje o mogućim raketnim udarima Palestinaca na izraelske gradove. Reuters prenosi da su se tim povodom tokom dana oglasile sirene u centralnim i južnim oblastima zemlje. Nakon serije vazdušnih udara na Gazu, ubijeno je najmanje 8 osoba, među kojima i visoki komandant palestinskog pokreta Islamski džihad. Izraelska vojska saopštila je da je gađala ciljeve u Gazi nakon višednevnih tenzija nastalih zbog hapšenja lidera Palestinaca Basama al-Sadija. Više od 100 raketa koje su večeras lansirane iz Gaze još nisu usmerene na Tel Aviv, preneo je dnevnik Times of Israel. Ranije je izraelska vojska saopštila da se u pojasu Gaze sprovodi operacija Zora protiv grupe Islamski džihad. Portparol je rekao da ta organizacija preuzima odgovornost za večerašnje raketiranje gradova u južnom i centralnom Izraelu i upozorio je da je to samo početak odgovora na ubistvo komandanta grupe Tajsera Džabrabija. Večeras su izraelske odbrambene snage u saradnji sa Izraelskim bezbednosnom agencijom napale ciljeve Islamskog džihada u Gazi. Među ubijenima su bili i Tajsir al-Džabari, jedan od dvojice najviših komandanata Islamskog džihada, ćelija koja se spremala da pokrene protiv tektonski raketni napad na Izrael, naglasio je Jair Lapid. On je u svom prvom javnom obraćanju, od koje je tokom današnjeg dana potpisao pokretanje operacije Zora u Gazi, rekao da će bitka potrajati koliko god je potrebno i da vlada neće tolerisati bilo kakve pokušaje napada iz Gaze na Izrael. Poručio je i da neće prihvatiti nikakve ultimatume u vezi s operacijama izraelskih odbrambenih snaga i snaga bezbednosti, uključujući druge frontove. Biće uhapšeni svi koji treba da budu uhapšeni. Svaki pokušaj nanošenja štete civilima ili vojnicima naići će na oštar odgovor. Mi se ne sukobljavamo sa narodom Gaze, naglasio je, i dodao da će Izrael uraditi sve što je neophodno da odbrani svoj narod.